I pozdrav svima ljudi, danas ćemo pričati šta mi se desilo to na kompu, znači sad nemam ništa u kompu, znači bukvalno ništa, samo aplikacije za snimanje i te gluposti, tako da vidite, znači moj komp je napao gadan virus, tako da želio bih da kažem ako imate Windows 10 da se pazite jer sad mogu da ide na YouTube i to kao pre normalno, a bio mi je obrisao kukije za Google, za Mozilla, za Opera, znači sad mogu da idem na te sajtove, znači pazite se ljudi, molim vas, pozdrav za sve vas, znači ovo je samo obaveštenje za sve koji me prate i imaju Windows 10 da znaju da se pazu. Može i na Windows 8 i 7, nisam siguran, ali za 10 znam da može. Tako da, pozdrav od mene.